Pozdrav ljudi, dobrodošli u našu novu epizodu podcasta Pick and Flop. Pozdrav ljudi od mene, posle nedelju dana pauze, konačno sam se vratio i seo... Jači nego ikad. Tako je kolega, i seo u voditeljsko sedlo. Tako je. Hteli bi pre nego što najavimo našeg gosta, inače verovatno ga svi prepoznajete, da kažemo da je za nama bio turnir MTS ligi u Ligu. Turnir je imao i humanitarno karakter, gde su skupili 470.000 za devojčicu Doroteu. Inače, turnir je bio jak kao i uvek. Pobednik turnira je bila ekipa Zagreba, gde je MVP turnira bio Stari Žigon, kojim ovom putem ja mu čestitam, kao i moj kolega. Čestitke. I čestitke na novom ugovoru i angažmanu ekipi Trickster i Liman. Želimo mu puno sreće i sportnog uspeha. Tako je, i da nastavi da ređa uspehe. Inače, ekipu su činili ista ekipa kao i sa prošlog turnira BG lige, Din Popović, Štunja i Balašek, je li tako? Ja mislim da jeste. A pobedili su u finalu ekipu Trickster Akademije Srbija i to je bilo onako neizvesno, 22-19, Žigon je dao trojku bukvalno u poslednjim sekundama za pobedu. Treća je bila ekipa Wild Westa. Možemo reći da je bio baš turnir zadovoljavajući, dobar je bio, ko je ispratio, imao je na kanalima TV Arene. Sledeći turnir je BG liga, koja se igra za vikend, U23 i starije ekipe, gde će učestvovati i naš gost, pretpostavljam. I posle toga opet ima BG liga i MTS turnir, ali o tom potom pričat ćemo o tome. Marko, izvoli. Hvala kolega. Evo, dragi gledalci, dragi slušalci, pratici našeg YouTube kanala i Instagram stranice, moja je čast da najavim momka iz centra Beograda, tačnije sa Dorćola, Nebojša... Starog ili novog? Nebojša Kilijan Palacio. Kilijane, dobroveče, dobro mi došao. Ćao, Kilijan. Bolje vas našao. Nadam se da si se udobno smestio, da ti je put do Požarevca protekao brzo. Lagano. I još jednom nadam se da se prijatno osjećaš u našem studiju. Kao kod kući. Hvala. Da kažem još nešto i neću više da se ponavljam, inače Kilijan je pravi basketaški globetrotter od Ralje, koja ga je bukvalno lansirala na basketašku mapu, preko Džede, Limana, obrao se kao i većina naših basketaša u Kini, tako da Nebojša, možeš sada da kažeš nešto više o sebi i eto tvoji počeci prvi. Pre svega hvala na pozivu, da pozdravim sve ljude koji gledaju ovu emisiju. Počeci, nisam počeo u Ralji, to je jedna činjenica, dobio sam poziv od jedan drugara, Lazara Tomića, pozdrav Laki, on će gledati sigurno ovu emisiju. Dobio sam poziv od njega da 2016. da odemo na Zlatibor, da odigramo turnir, mislim da su zvali neki Kraljevi nešto, ne znam ja tačno, 2016. Ja, on i Jovan Božović, sednemo u voz za Zlatibor, tamo pobedimo 2 utakmice, izgubimo od Srđana Božića. Čuvenog Srkija. Da, njegove ekipe tamo sa Zlatibora. Mi smo bili neiskusni, mladi, pošalju nas ljudi kući, ajde vi na vozi za Beograd. To su neki, da kažemo, početci. Tu sam prvi put dobio poziv i prvi put sam se susreo sa basketom 3x3. Posle toga sam bio prijavljen isto za još neki turnir, ali nisam ga odigrao, isto sa tom ekipom, da bi me na kraju Nenad Karanović pozvao da prisustvujem, da se priključim ekipi Ralje, tadašnje, Ralja, mislim da smo se zvali Intergalaktika na početku. To je bio sam početak, ja, Vaso Aleksić, Nenad Karanović i Nikola Budić. Otišli smo, prvi moj turnir za Ralju je bio Rumunija, Bukurešt. Leteli smo avionom, tad smo imali nekog sponzora, nekog brokera Amerikanca, koji nam je davao pare
faktički na lepe oči, tek smo se upoznavali. Pa lepo. Otišli smo, da. Na lepe oči tek se upoznaju, da, stižu pare. otišli smo tamo avionom, bili smo drugo mesto, izgubili smo od tadašnjih Zmajeva. Dobra ekipa, Vuk, Jovanović, Vorkapić, Deki Ilić i uzeli su još nekog dečka, nekog centra, ne znam, 207, tipa tako nešto, baš su nas ono... Trojica niskih i jedan centrušin. Tako je, ali trojica, ono, tadašnje ubice. Jeste. Morali smo da trčimo za njima, nama to nije prijalo, mislim ekipi moje. Nije prijalo, šutirali su dosta, baš su nas ono igrački nadmudrili. Tu uzimamo drugo mesto i tako je sve krenulo. Čekaj, sad Kilijan, imam jedno pitanje. Od tvog početka bavljanja Trickstream, došao sam, evo, bar sad ovo što si rekao, do zaključka da ti nisi imao problema sa finansiranjem, tačnije ekipa, da ste već u startu imali sponzora koji je na lepo oči dao. Ja se priključio kad su oni već imali, da kažemo, tog nekog sponzora, tako da u nastavku karijere normalno taj sponzor se povukao. Poslije da vam ispričam ono šta je bilo i sve dogodovštine koje smo imali vezano za putovanje i za finansiranje. Jedva čekam. Da. Ništa. Ajmo da krenemo. Početak je bio Zlatibor, sa Zlatibora poziv Ralja Galaktik, Rumunija. Jeste. Nastavi dalje, slobodno, slušamo. Tu sam krenuo da kažem ono sa Raljom, ja sam se više bio fokusirao 5 na 5 i njima sam otvoreno rekao, ljudi 3 na 3 može dok nemam 5 na 5, pošto ono kao i svaki klinac sanja o NBA-u nekom ono nešto, dok me ne udari realnost. Gde si inače bio tada 5 na 5? Tad sam bio u Beku. U Beku, da. Tu sam se igrom slučaja, znao sam se ranije sa Nenadom Karanovićem koji me zvao, a Vaso Aleksić je tad bio u Beku kao trener, pa je posle postao igrač. Bio mi je saigrač i onda su se nekim kao zajedničkim jezikom kao ajde možda Kilijan da proba, Karanović i Vasić i Aleksić i eto tako sam upao da kažemo 3 na 3. Dobre preporuke. Da. Proba ne košta ništa i idemo. Ništa, da. Čak je bilo ono, meni je bilo lepo, ono, tad prvi put sam se susreo sa, ono, idem u Bukurešt, igram neki turnir za pare, znaš, ono, bilo mi zanimljivo, ali sam im rekao, ono, ajde da probam prvo 5 na 5, pa ako ništa ne bude, kao, bit će 3 na 3. Tako da sam se bio opredelio tad za 5 na 5, do momenta kad sam shvatio da nema ništa više od košarke. Da ne mogu da se zarade pare, da smo mi čak i sklopili taj dogovor sa tim sponzorom da imamo platu. Mi smo jedni od prvih, pored Al Vahde, koja je imala platu u tom momentu. Nama je Sinalko ušao kao sponzor, dobijali smo neške pare, ono male, mislim nije malo tad u to vreme, 400 evra mesečno samo za trening. I meni bilo to ono super, ajde sad batali, tako je. Batali 5 na 5, pređi u 3 na 3, pritom što je meni, ono, leži 3 na 3 više nego 5 na 5, ja sam malo onako grublji igrač, volim da se pobijem, mislim košarkaški. Da. Tako da i grublje malo da igram, leži mi nekako 3 na 3. Manja je lopta, ne fali mi snage dole ako treba se guram sa centrom, ne fali mi... Dozvoljen kontakt. Tako je, ne fali mi brzine ako trebam da jurim nekog malog, mislim ono beka. Tako da, eto, odlučio sam se za ovaj sport. Ja bih imao pitanje. Malo pre si rekao kad me pogodila realnost. Tako je. Kako si to primio kad si ono skapirao kao nisam ja za 5 na 5? Pa kad sam video na kom nivou se igra, pošto svi već znate kako se ranije igralo 5 na 5, ranije je bila dosta jača liga, ja sam igrao igrom slučaja tu neku prvu srpsku, to je 3. liga Srbije, gde je bila stvarno, ja sam imao tad 12, 13, 14 godina kad sam krenuo u Astrid igram za prvi tim, to je bila ta prva srpska. I stvarno su tamo bili papreni igrači. Mislim, ništa nije moglo da se uradi, ono da kažemo, onda sam skontao gde ću ja pored tih ljudi da uspem u košarci na poziciji playa 1, 2 ili 5 miliona igrača, ja sam jedan od njih, baš teško, dolazimo iz te neke male sredine, ono, mislim, zemlje koja je Srbija,
teško je otići negde preko, treba ti sponzori, Menadžer. agenti, menadžeri, treba ti taj neki splet okolnosti, poznanstva koje ja nisam imao i onda je bilo, mora da se odlučim nešto, pošto od ovoga ne može da se živi. Mislim, racionalno sam razmišljao, tako da sam se, da kažemo, u jednom momentu na vreme uhvatio se taj neki možda poslednji voz kad sam se priključio ovom sportu. Koliko si to prelomio? Pa ta 2016. da kažemo da sam krenuo da igram, pa sam shvatio te neke 2017. da... To je to. Da, kraj 2006. početak 2017. To je to, neću više da kažem u košarku, iako sam igrao uporedno. Igrao sam i onda sam posle nekog vremena shvatio, pošto nisam išao na odmor, nisam imao pauzu, taman se završi letnja sezona 3-3, kreće odmah 5-5 i onda druga lopta, druga pravila, ne možeš da čuvaš 1-1, nego mora strana pomoći, pa sam se gubio tu dosta. Mislim, svako ko je igrao 5-5, 3-3 zna o čemu pričam. Tako da je baš teško, drugačiji sport, drugačija kondicija, sve drugačije da kažem. Još ako žot viče switch, dupli switch, to je tako. Jest. Kilijane, vi ste bili učesnici, redovni učesnici ovog 3x3 karavana u Srbiji. Jesmo. Odatle smo se i poznajemo, igrali smo jedan protiv drugoga, imao sam i tu čast i privilegiju da igramo u Makedoniji sa našim bratom Ervinom Cogom, koje ovog puta pozdravljamo i čestitamo u ime mog kolege, u tvoje ime i moje ime i našeg producenta, novi ugovor i postavljenje za selektora švajcarske reprezentacije. Sve najbolje. Sve najbolje. Tako da, eto, i sa tobom sam uspeo da okačim i da osvojimo i to uspešno turnir u Makedoniji. A izuzetno si bio jedan od mojih onako omiljenih spoljnih igrača, playmakera, kako se zove, ne sad što si ti u studiju, nego možda i znaš pre jedno par godina kad si imao pozdrav tu iz Njegoševe 4, ja mislim da je tvoja sestra pitala jednog mog druga koji je omiljen igrač, ja sam se javio, sam rekao Kilijan, tako da, eto jedna mala. Ne voleo te igrače tipa ti Špara koji špartaju po terenu, to su, takvi igrače su za njega. Pa sa njima je lako, mislim, samo... Stani tu i čekaj. To je to. Tako da, reci nam nešto o tom 3x3 putešestju tom iz Srbije, Ralje, kako je to sve teklo, kakve ste uspehe imali, a bili ste jako uspešni. I anegdote čak sa Raljem. Da, može. Krenuli smo to kao i svi, karavan po Srbiji, išli smo od mesta do mesta, takmičili se, imali smo stvarno jaku konkurenciju, kao što i znate. Tu je bio Novi Sad, Zemun, Liman u tom trenutku, borili smo se, gledali smo da, pošto takve ekipe nisu im trebali ti srpski turovi i nisu im trebali turniri van Srbije, tu okolne zemlje, Bosna, Rumunija, Crna Gora, tako da smo gledali da idemo na takva mesta gde je manja konkurencija, ali ista nagrada ili slična kao i kod nas. Ali normalno nismo sad, da kažem, izbjegavali da idemo na njih. Mislim, mi smo kao i svako drugi, voliš da igraš sa najboljima, ajmo da se takmičimo, da vidimo gde smo, šta možemo popravimo, na čemu da radimo i sve to. Nismo imali trenera u tom trenutku, nego smo se sami spremali, sami taktika, sami akcije, sve sami, kako ćemo da branimo i sve ostalo. I eto, tako da kažemo, nekako smo krenuli da putujemo van Srbije. Više puta smo išli za Rumuniju te godine, osvajali smo tamo dosta turnira. Anegdote jedne vezano za Rumuniju, to ti naši počeci neki kada nam se sponzor povukao, morali smo sami da plaćamo sva naša putovanja, hranu i sve to što ide uz... Čekaj, se on povukao kad ste se onda upoznali, pošto je dalo pare da se niste upoznali. Malo posle toga se on povukao, mi smo možda bili 6 meseci otprilike sa njim, posle toga se on povukao i morali smo, bili smo prepušteni sami, pa ja ne ulazim u to iskreno. Nisam ni pitao, samo su nam rekli kao to je to, nema više finansija,
Stajemo od dana se sami finansiramo. Slavina se zatvorila. Osamostalilo se dete. Da, i eto, onda smo krenuli tako po Rumuniji malo, zvali smo organizatore, možete nam platite da dođemo, da budemo promoteri, kako to već ide. Neko nam izlazi u susret, neko nije, pa smo morali sami da plaćamo, odemo, osvojimo turnir, imamo za džeparac, za nazad, pokrijemo te putne troškove i hranu, neko nam je davao samo smeštaj, tako da smo se krpili, da kažemo, spavali smo u kolima par puta, pravac sednemo u kola i za Rumuniju, nemamo gde da spavamo, nemamo smeštaj, nemamo ništa, ajmo u kola, naš četvorica, spustimo prednje sedišta, otvorimo onaj deo za gepek, noge u gepek, drugi spavaju na vozačovi s vozačom mesto, svašta. To su čari tog sporta, ko nije se bavio time, taj i ne zna. Moram da se nadovežem na tvoju priču, tada je rumunski tur bio po bodovima odličan, čak za 2-3 koplja jači od Srbije, čini mi se, bile su one boje. U tom trenutku, tako je, Rumunija je bila ljubičaste boje, mislim da je u tom trenutku bilo 43.200 ili 42.300, 1000 bodova pričam, da. I u tom trenutku Ralja je bila 21. na svetu. Tako je. A ako hoćeš da apliciraš za challengere, moraš da si u top 20. I sećam se Ljubljana Ist, to je mladi tim Ljubljane, sad je Kovač je bio, Kovač igrao za Ljubljanu Ist, Slovenac, i njegova ekipa, bili 20. na svetu. I mi da bi ih ganjali, da stignemo u 20, morali smo da odigramo što više tih ljubičastih turnira. Pošto svaki turnir u Sloveniji je bio ljubičast i tu oko njih. I mi ganjamo Rumuniju, išli smo, ne znam, za Holandiju, sve bez sponzora. Da. Imali smo tu jednu situaciju gde je Vaso Aleksić rekao imamo sponzora, kao sve će onda sredi, mi moramo da platimo, pa će onda nam nam refundira pare. I mi važi, pozajmljivali se, u tom trenutku, ne znam, mi na možda 1000 evra pozajmimo da odemo, samo da odigramo turnir bez nagrade u Holandiju. I vraćamo se, mi osvojili turnir, vraćamo se nazad i samo nema sponzor, nema ničeg, vraći sam dugove. To je još jedna od anegdota koja nam se desila. To su ti tužni početci i, da kažemo, nedostatak para vezano za ovaj sport, zato što te teraju da putuješ, a ti ako nemaš sponzore, baš je teško. U tom trenutku bilo. Sad je malo, da kažemo, i bolje, nađu se neki sponzori, uglavnom ove ekipe iz vrha imaju, što je dobro, i samim tim razvijaju sport, baš je bilo teško u tom trenutku. Tako da, eto, spavali smo po kolima, na autoputu, Perunović, igrom slučaja, nas jednom vozio, on je vozio dečko od Beograda do Holandije bez prestanka, odmah smo igrali turnir i bukvalno, čovek zaspao je, nije mogo čovjek da vozi, stani malo na autoputu 2 sata da se odmori dečko, da se vratimo nazad za Srbiju. Pošto je samo on u tom trenutku imao dozvolu. Pa smo iz 3 igrača išli za Holandiju, bilo je baš teško. 4 basketaša, 4 košarkaša spavaju u automobilu. Jeste. Ja bih sad rekao da... I to 4 basketaša, 3 2 metra. Pa, ajde sad ovako da damo savjet budućim ekipama koje će da krenu tim trnometnim putem koji si ti prošao. Kombi, sprint. Ili kombi, ili karavana. Jeste, slažem se, ali u tom trenutku stvarno nismo imali izbora, išli smo, igrom slučaja jednom, išli smo sa drugarom, nas 3 i drugar Josip Marović, pozdrav za njega, vozio je Toyota Yaris. I sad mali auto, onako mi putujemo za Konstancu, tamo Crno more, Rumunija, prije 12 sati smo putovali, Skočanjiš se malo. Malo, vozimo se tamo, kasnimo na turnir. Kasnimo pola sata ili sat vremena, tako nešto. I mi zovemo tog organizatora, tu ženu iz Rumunije, molim vas, može samo da nam pomerite da ne igramo prvi turnir, pošto smo bili prvi nosioci, stavite na samo drugi i treći da možemo stignemo. Kažu, ne može.
a joj, šta da radimo sad, ne možemo da... Stignete. Da, ne možemo stignemo. Prvi basket gubimo 21-0. Drugi basket mora pobedimo 21-0 da bi prošli dalje. I mi tu nešto igramo, odbranu, mi kao ajde odigramo basket da probamo makar nešto. Da ne primiš koš. Da, i mi tu op, nešto, 11-0 i evo ga prvi poen. Pa da, šta? 11-1, on se ne igra. nama klapna, joj, gde sad, i na kraju je bilo tipa 22-5. Mi pokupimo stvari, odande iz Konstanca, ajde, sedaju kola i nazad, nervozni, ono šta ćeš, nema spavanja, Kao nema da nisu ničeg. hteli da prođete dalje, zato Pa, nisu mi smo, kažem ti, taj period smo skoro gledali svake nedelje da idemo za Rumuniju, pošto je tamo bila nagrada 1000 evra, dobijali su neki satovi, pored toga oni pametni kao tek početak. I ganjali smo tu Rumuniju, pošto ono, svaki vikend 1000 evra, nema konkurencije tamo, Se samo kaže, ako ne opet dođu... ovi Srbije, nećete da uzmete turnir. Da, samo ako ne dođe neka srpska ekipa, onda si sa njima imao malo muke, ali eto, neko i delio pare, što je po meni skroz korektno, ono, radimo tu i cimamo se za isti... Naravno, hleba, odigramo da. muški za pehar, Tako je, tako je. lova na 100 podelimo na ravne Tako je, časti i tako to je, je to. tako No dobro, tu je sad pehar manje bitan ako se igra i za bodove i za challengere. Pa jest, ali boga mi znači, meni znači pehar, ja kući imam ono, mislim lepo je uspomen, ono, kad uđete u stan i vidite sve vaši, ono, vaš trud, vaš rad da se isplatio. Tako da po meni je lepa stvar, To je lepo. da. Kili, ovde ste sa Raljom baš nadmoćno osvojili turnir. Isprašili ste Ruse lagano, ne znam da li se sećaš što je... Sećam se, Ruse smo dobili u finalu i to lagano. A u Oni su imali polufinalu 2-3 ekipe, koliko se sećam. Dve tada ekipe. Rusi, dve ekipe. I to im se onaj kao, što im je čudno neko prezime, lik imao, Rus, mada po prezimenu ko da nije Rus. Mislim da finala da su igrali Nešto prst povredio kao... Nikita, Demba, Berg i On još se povredio. jedan, Jest. da. Sećam se prst, nešto Da, je Oni povredio. čak mislim da nisu ni malu prešli No ne znam, razbili ste ih, baš Tad ste si ih bio u unakazili. ekipi ti Perunović, Mare Stojanović i Milovanović, je li tako? Ja mislim da jeste. Jest. Tad smo Nas ste igrali. dobili u polufinalu 17-16. Jest. Tad je bilo A i s vama isto, vi ste nas jednom dobili na satelitu u Beogradu. u Beogradu na Kalemegdanu, isto kad nam dao onu trojku za pobedu. Čekaj, Tu nas kad- je ugasio. Da, To je baš, kada ste igrali, 16-17 ste igrali, je to u Požarevcu, kada su vas izbacili. da kad je je bilo možda 18. 18. A 2019. je bilo na Kalemegdanu. Moguće. Da, To je kad smo- osveta. Kad smo prošli, Osveta, da. kad smo prošli kao najbolje drugoplasirani, mi se spremili da idemo kući, kao stani komanda prošla, imali smo plus 5-6, kako se zove, i na Ralju. Mi onako bez treninga, drž ne daj, tu koš za koš, posle smo videli da Što možemo. najgore, mi smo tu i bili u treningu, ono da kažemo, trenirali smo, imali taktiku, Nego vi kako namazani. šta, da. Opustili smo se tu na kraju. Da, i sećam se Kilijan, odmah posle sledeći dan, na turniru u Požarevcu, pošto je Beograd bio subota, mi se vidimo ispred hale sportova, tu se igralo na onom stadionu malih sportova, i on me pita, Peo, izvini, ja te pitam, jel trenirate vi, brate? Ja ovako, ne? ja u njega, ja kažem, brate, ma ne, mi ko ono, fudbaleri sa sela, brate, Rekreativo. od subote do subote ili od nedelje do nedelje. Odmaramo ranim danima, vikendom turniri. Jeste, a iznerviraš se tako kad dođe neka ekipa ono koja ni ne trenira, a pobedite, a ti S kim si ti spreman. tada igrao kad ste ih pobedio? Pa, Špara bio, Špara, dakle, Miki Milošević, Bogi Devranja i ja. Dobro, dobra ekipa. Dobra ekipa isto. Dobro, mislim, sve znalci i košarkaški i basketaški, Jeste, tako da... jeste. Pa i u Svilajncu smo, kad ste vi uzeli nadmoćno, kad ste pobedili Olimp, ako se sećaš na onom Sećam se. turniru, isto ti Sećam si se. dao protiv nas 21-20 koš za slobodnog bacanja. Tad sam Isto- prvi put pobedio Olimp, verovali Da. ili ne. Igrali Da, smo 50 puta i tad sam ih, ono da kažemo, probio led. Ja se sećam tog turnira u Požarevcu kad stigli, bilo je najizvesno. S kim si ti tad igrao? Ti, Darko, Špara, Torbica i ja. Torbica. Čekaj, Torbica, protiv kog je on je pre njih imao ono kucanje, ali tako, Jeste monstruozno. protiv Nije Kragujevčana. protiv nas. A, Jeste Torbica igrao... Nije protiv nas. Ne, protiv vas, da. u četvrtfinalu protiv Znam da ima ono arkadu, valjda, šta mu je Da, bilo, da, pa je da. povredio, a sećam se tog polufinala, baš je bilo neizvesno, a onda u finalu dosta ljudi kao ovi Rusi oni su lagano peglali sve do Jeste, finala jeste. i baš taj lik što je povredio prst, ono,
Praćka šutirao i svi kao sad će Rusi da osvoje, već malo navijali, dok ovaj tvoj saigrač što je igrao kao Nerov, što je kucao, čekaj, Vujk je tad igrao s tobom, ne, nije. Ko je tad igrao, neko je bio nervirao, neko je publiku bio iznervirao od tvojih saigrača, sećam se, i onda su zviždali, i onda su ljudi krenuli da navijaju protiv vas, za Ruse, i međutim istih, oni dali su 5 poena, 6, nešto malo su imali, znam da ste ih ubili, 5-6 poena je bilo, baš ste izgazili onako. I još su igrali oni s trojicom, pa je to da kažemo i malo lakše bilo nama, mi smo se razleteli po terenu, njima nismo dali da dišu i mislim, tako s trojicom to je maš sa 2 oštrice, oni nemaju šta da izgube, iće da šutnu što više, ti ako im zatvoriš šut i ako ih puštaš na jedan, u jednom trenutku mora da padne koncentracija i snaga i onda su tvoji. Tako je bilo. To je recept za mlađe basketaše kako treba igrati. Da. Kili, posle Ralje, sledeća stepenica? Posle Ralje, sledeća avantura, dobio sam poziv od Džede. Tačnije, grešim. Posle Ralje dogovorio sam se sa Strahinjom Stojačićem, Brankovićem i Žućom Popovićem da igramo za UBA. I igrali smo po Srbiji, da li 3 ili 4 turnira, ne mogu da setim, i sve smo osvojili. Sve. I u tom trenutku kreće korona, to je 2020. Kreće korona, zove me Džeda. Ne znamo koliko će biti turnira u toj godini, pošto je godina korone. Ne znamo koliko će biti turnira, da li hoćeš da ideš u Džedu. Sigurne pare, da kažemo, tamo sam godinu dana, tačnije godinu dana, koliko je trajala sezona, mislim da je bilo 4 ili 5 meseci, pripreme sve sa njima, ako ima turnir igram, ako nema, samo sedim tamo i dobijam pare. I ja zovem svakog pojedinačno, i Žuću, i Brankelu, i Straleta, znam da se dogovorio sa vama, sve bilo korektno. Moje je bilo da pitam, ako se neko ljuti, ja neću da idem. I oni kao, ma ne bre, šta ti, ispali su carevi, stvarno, kao, idi, znaš, srećno, nadam se da se vidimo na nekom turniru i to je to. Odlazim u Džedu, tamo sam bio sa Draškom, Kumom, tako je. Tamo sam bio sa Draškovićem i sa... Bio Poljak, onaj? Bio je Poljak, bio je Simon Raduh i bio je Kevin Kor. Tamo se trenirao Kunc. Aleš Kunc. Da, on je bio trener i menadžer tu za ekipu, vezano sve što god nam trebalo, Kunc je bio tu. Bili smo tamo, odigrali smo, ja mislim, 3 turnira te godine, 2 Debrecina i jedan, da li smo igrali Dohu, tad ne mogu da setim. Uglavnom nešto mali broj turnira je bio, nije bilo, ja mislim, i Challengera u tom trenutku, nego samo Mastersi, ako se ne varam. I izgubimo od UBA baš u Debrecinu, oni nas pobede tamo sa Pašalićem. I to je bila jedna godina i posle sam dobio poziv od Limana. Isak me kontaktirao odmah posle finalnog u Džedi. Kao, vole bismo da dođeš kod nas. Ja sam rekao, normalno, u tom trenutku Liman prva ekipa sveta, nema šta da razmišljam. Pristao sam odmah. Posle toga, 3 godine sam bio u Limanu. Tačnije 4. Samo što sam na kraju sad 2024. tačnije 23. izvinjam se, bio pola-pola. Otišao sam, mislim, bio sam član Limana, ali sam otišao u ovoj ekipi gde sam sad u Kini da pomognem da opstanu u ligi. U tom trenutku ta ekipa kineska 18. na tabeli, a mi da su ispadale 4. I onda kao, ajde dođe neko da im pomogne da opstane. Otišao sam tamo, opstali smo i ovu godinu, tačnije prošlo, sam proveo u toj ekipi. Reci nam, kad si bio u Džedi, ili ima neka zanimljivost tad iz Džede, pošto je bilo opet sezona korone, manje turnira, da li nešto pamtiš, to je baš... Pamtim, to će mi ostati zauvek u sećanju. Šta mi se desilo, pošto u Džedi papreno vruće, stvarno, kad god izađeš u koje god doba dana i noći, vruće. U koji period je godine bio kad si ti otišao tamo? Da li je bio maj? Tako nešto, da, bilo je baš nešto vruće, da, sezona, bukvalno. Zatvorene plaže, sve ne, mislim, bile su otvorene za strance,
ali ove gradske plaže, to je sve bilo zatvoreno, policija čuvala sve. Mi smo iznajmili, dobili smo tu neku ogromnu kuću sa bazenom. Izvini sa što te prekidam, a zašto su bile zatvorene plaže? Pa valjda zbog covida. A, zbog toga? Da, zbog covida su bile, sve je bilo zatvoreno zbog virusa, nema ljudi, ne šetaju nigde, sve je zatvoreno. Tamo je baš bilo, striktno, molili se ljudi 5 puta, mislim, takva je kultura tamo. I iznajmili su nam neku plažu, kuću sa bazenom, ogromnu, u kojoj smo živjeli svi. I sada imali smo tu neku minijaturnu teretanu u sklopu kuće. Par spravica, par tegova i kao eto vam pa vi trenirajte tu, a salu ćemo da vam obezbedimo. Posle su nam obezbedili dobru teretanu pa smo išli tamo, ali u tom nekom pripremnom periodu, na početku su nam dali tu kao malu salu u sklopu kuće. I sala i bazen, sve? Da, imali smo bazen ispred kuće, bilo je baš lepo, lepo iskustvo tamo, nema šta. Završavam ja trening u teretani malo i ajde kao da poradim na kondiciji. Obučem ja onaj dug rukav i na trčanje napolje. Da, izlazim napolje, krećem da trčim, da li sam istrčao možda 2 km u jednom pravcu i da se vratim nazad. I ja čujem kola iza mene. I polako idu, kao da me prati čovjek. I ja onako usporavam malo i lik staje pored mene. I kao stani, u nekom džipu. I ja stanem, i skidam slušalice i on mi gura vodu. Kao evo ti. Evo ti, kao dečko. Tako je, da. To me baš lepo, lepo iskustvo, kao evo ti da vruće, kao nemoj da trčiš. Kaže, ko je ovaj ludak na ovu temperaturu, evo ti voda. A kod nas bi mu postavili nogu, a vas... Da. Kako ide, druže? Mene zanima, pošto evo prvi put nam je neko ko je igrao, to je Saudijska Arabija, tako je. Da. Kako publika reaguje, ipak je za nas sve ovde Evropljane, tamo su baš... Cijelo to arapsko poluostrvo je za nas sve to enigma, ogromna enigma. Evo sad vidim nešto Dubaj, ali to mi je neka šminka, ne bih rekao da su to Arapi. Ti si bio baš u Džedi, u Saudijskoj Arabiji, tako je. I zanima me taj njihov odnos prema sportu, odnos prema basketu. Pa ne razumiju se oni toliko, nemaju oni toliko igrača, to je jedna činjenica da smo igrali više utakmica 5-5 nego 3-3 tamo koliko smo vežbali. Znači ona je bila ta neka saudijska reprezentacija 5-5, trenirala u istoj sali gde i mi. I sad nas je bilo 4, nekad se neko povredi, umori pa ne trenira i onda nismo imali ni da igramo 3-3. Mi zvali te ljude kao ajde hoće da dođete da probate da igrate nešto, ma kakvi, mi smo 5-5 i to je to pri reprezentaciji normalno, što niko ne bi verovatno uradio. I onda kao ajde vi dođete s nama da igrate 5-5. I onda mi, ne znam, 3-4 puta dok smo bili tamo, kao igramo 5-5 sa njima, čisto njih da uigramo. Oni nam daju 2-3 igrača, naš 4 i Kunc, trener, i igre, ajde i to je to. Kako izgleda? Pa baš su tanki. Tamo su baš tanki, što se tiče košarke. Imali su tog jednog koji je igrao za nas, taj Halid, on je bio najbolji. A on je Abdel Gabar ili bio? Pa to je to. Da li vam najbolji? On je taj. Da kažem, uzeli smo najbolji, on ima dvojno državljanstvo. Saudijsko i američko. I onda kad izađe van saudijske, oni mu uzmu pasoš. Onda si Amerikanac. Kad uđeš u Saudijsku Arabiju, evo ti saudijski, ali daj nam američki. Za njihove pojmove nije mislim ponajbolje, ajde da kažemo za Saudice, eto tako. On je baš dobar, mislim dobar, da kažemo, jedan od boljih tamo koji je Pa nije on džabi igrao s vama, zna da vi njegovi ne znaju preko, bolje oni da se brukaju nego ja da se obrukam sa njih. Sad ne znam da li on svoje pristio ili smo mi birali, to nisam siguran kako je ispalo. Mene. Da, ali nam se priključio, bio igrao je na završnom tom 2020. Ja, on, Kum i Francus, Kevin Kor. Tako da je. A imaju neki sistem takmičenja, imaju neki... Pa to je sve zatvoreno tamo, sada ne pričamo, ali je tanko baš. Znači, nema turnira? Pa ima, ali je zatvoreno. Samo za... Ne zna se šta se deša, pa da. Da, sve. Samo za domaće stanovništvo? Pa da, samo za domaće ekipe, što se kaže. Šteta, pretpostavljam da su nagradni fondovi
Pa mi smo igrali te turnire, ali nismo dobijali nagrade od tih turnira. Zašto su to, ono, kada kažem, mali turnir, nisu kao kod nas, ima više turnira, veće konkurencije i sve, pa svi daju nagrade, ne, ovde samo jedan, ono, igrate turnir, osvojiš, super, ideš na Challenger, ali to je sve bilo zatvorenog tipa da Džeda osvoji. Kao što i svaki drugi savez radi, evo vam turnir, idete tamo i to je to. Zanimljivo. I eto, Da trofej ostane u kući, tako je. Znači, dobro si ti prošao, u Srbiji bi verovatno taj džip dao gas da bi te u prašinu bacio. Pa verovatno, da, to mi je da kažem ono ostalo u lepom sećanju da je neko tako brižan, mislim oni su stvarno po meni baš ono dobar narod, ni tamo mi niko ništa nikad loše nije uradio ili rekao, svi hoće ti pomognu, svi su zajedno, baš je lepa bila atmosfera tamo, u zemlji. Šteta što su baš toliko zatvoreni. Da, šteta. Jeste. Sledeća stanica posle Džede? Posle Džede, da, dobijam poziv od Isakova posle finalnog da se priključim Limanu, odgovor je bio potvrdan, vraćam se za Srbiju, pakujem stvari i idem za Novi Sad. 21. ekipa tada. Tako je, prvo sam putovao, to mi je bilo, tad sam kupio prvi auto, pošto sam položio 2019. ja mislim. Prvi auto, kupujem Smarta. I svaki dan Smartom za Novi Sad. To su bili neki, da kažem, ti početci u Limanu, dok mi tata nije izašao u susret i dao mi auto, neki krš, evo ti sine, idi normalnim autom za Novi Sad, ne da strepim, da ćeš da se vratiš kući i da ti stane negde auto, pošto je Smart bio 2002. Mislim, od svojih para sam kupio taj auto, čisto da... Da se zna. Da se zna, da, od ono što sam ja zaradio, tako sam bio ponosan na taj auto i rekao sam... Kako ne? Da. To ti je bilo slađe nego što si dobio. Jeste, dok nestane, bit će moj i to je to. Ove 11 emisije koju radimo i konstantno se to ime kluba za koji si ti igrao, kažeš 4 godine, se pominje Liman. Šta je to što Liman čini tako posebnim, velikim klubom? Evo, još si deo te priče, ne malo. Da. Jel si provalio šta je to što Liman čini tako velikim? Pa prvenstveno to je ekipa iz Novog Sada. To je stvarno grad sa najviše igrača koji su igrali na svetskoj sceni, da kažemo. Tako da svako ko je iz Novog Sada, ima potencijal u neku ruku, pošto trenira sa najboljima, da bude u jednu ruku i najbolji. Tako da ti momci su stvarno zaslužni, bili su gladni, voljni. Ja kad sam došao, to što sam rekao, oni su već bili prvi na svetu. Tako da imaju tu radnu etiku neku, svi su bili borci, svi smo radili za jedan cilj. 2021. smo uradili to, oni su pre toga osvojili ko zna koliko Mastersa i Challengera, mislim da su 2020. pa ja mislim da su skoro sve Mastersa osvojili, samo finalni. Izgubili su od Rige, da, izgubili su od Rige u finalu i to nešto 21-20, 21-19 da ne lažem sad, mislim da im je Miezis dao koš za pobedu, ili Lasmanis. To je stvarno mentalni sklop ljudi koji je baš bio dominantan. Uzeli su Debrecen. Sve su uzeli, ja mislim. Uzeli su, da, posle je bilo u Mađarskoj, tu su bili drugi kao Novi Sad je kolevka što se tiče našeg 3x3 basketa, da se neko ne nađe uvređen i ti bilo šta. Tamo su momci koji žive za basket i imaju stvarno uslove da treniraju, kako se zove. Jeste, dobili su stvarno svi tamo, kogoda iz Novog Sada dobije veliku podršku grada. Mi smo imali, na primer, od grada, pa da, mi smo imali od grada, dobijali smo te neke besplatne termine u Spensu. Malo li? Pa da, za tako neke pojmove ovde možda samo Gaga ima na Olimpu. Ali zašto je čovjek ceo život tamo, pa ga znaju i sve to, aplicirao, verovatno se dogovorio.
Pa da, a u Gaga ostalo... otvara i zatvara. A ostali beogradski klubovi Kako i to? sem Partizana sad što se priključio, zašto je ono veliki klub pa im daju valjda salu, Malo vreme. ostali klubovi baš nemaju šanse. Sve uz pomoć štapa i kanapa, dovijaju se ovako onako, tako da... Ne, meni je jako simptomatično kad gledaš sad ove challengere, pa gledaš tabele, pa sad vidiš tu ono kao imaš i svetske varoši, prestonice, Ima. evropske prestonice Jeste. daju klubove. I Novi Sad je u neku ruku evropski grad i nije ni na kraju kraja predstavnica jedne autonomne pokrajine. Ali ono što je meni fascinantno, oni ne igraju pod imenom Novi Sad, oni igraju pod imenom predgrađa Novog Sada, Liman. A Novi Sad je bio zauzet, to je Bulut zaključao tu priču, ja sam Novi Sad i to je to, vi ako hoćete zovite se kako god. Oni su mogli da biraju, ali eto, ispostavilo se Liman koji je deo Novog Sada, ostao je Liman i... Pa dobro, ima tu još jedna priča, još jedan je ukrao ime, ali nije iz sveta sporta. Sećate se onog Limena. Limen. Limen, on je čovjek sa Limana. Samo je to ono kao, izgovorio ga je na To engleskom. ne ćelavi sa kikom. On je ćelavi sa kikom, Limen. Limen, eto, on je bio Limen sa Limana. Evo, to je, meni si sad otkrio ovu priču da je Bulut bio, da je zaključan Novi Sad od strane Buluta. Pošto na tako velikoj sceni ne možete da se zovete isto kao neki klub. Evo A malo... što ste rekli, izvini sad što te Ništa, prekidam, tamo te prestonice i sve to, to su sve državni projekti. Znači, za svakog tog kluba koji vi čujete, Amsterdam, Riga, Antwerp, Riga, sve su to državni projekti. Tu je reprezentacija. Svi pumpaju, Austrija isto, Beč, Vijena, svi pumpaju svim mogućim sredstvima da taj klub, tačnije ta ekipa uspe. Bukvalno ih ne zanimaju druge ekipe. Tako je. Pa i Paris sada isto, Paris, Francuska. Kad pogledate, uglavnom neka država se pojavi druga, eventualno, ali to je baš retko treća ekipa. Dok u Srbiji dajte 10 ekipa i svi su konkurenti za osvajanje. Zato je i bila priča, baš, ja mislim, pre 2 ili 3 epizode smo rekli, u Srbiji kad bi igrali turnir, nema tu favorita, da li si Liman, Partizan, sve ekipe, svako može. Pa mislim, svako hoće pobediti, što je normalno. Svi se znaju, nema šta tu da se sakrije. Jeste. Jako je zgusnut raspored i to mi je onako baš krivo, jer kad se igraju tako ti veliki svetski i evropski turniri, malo koja je ekipa od tih naših najjačih ovde. Zamisli, mogo bi lagano Masters od srpskih ekipa da se napravi, koliko bi to krvavo bilo, mislim krvavo pod znacima navoda, od dobrog basketa, od borbe na jednu loptu, od... Posebno što igram ja protiv tebe, ti protiv njega, ti nećeš da, ja neću da me ti dobiješ. I to svi se znaju sad, nema tu. Ima neka priča da bude u Srbiji ove godine, bilo je kao, da li da bude Masters kao kod nas, bilo je nešto, hoće, neće, ali ništa za ne to govore, to je to. Mora se plati nešto mnogo, da. A sama činjenica vezano za to je da u Pragu 2018. ja mislim 5 srpskih ekipa učestvovalo. Novi Sad, Liman, Ralja, Olimp i Kragujevac. 5 srpskih ekipa od 12, ako nije bilo kvalifikacija. Čak je možda i Zemun, nisam siguran Zemun. Eto, pola. Da. Zemun je 17. Dok ostale svaku bode ono po jednu ekipu, ajde i to kao ako se plasiraju. Tako da je baš teško uspeti u našoj sredini, ima dosta klubova. Evo sad, mislim da je od prošle godine uvedeno da ne mogu 2 ekipe iz iste zemlje ako igraju Challenger da odu na Masters. Znači ako učestvuju, evo u ovom slučaju, pošto su prve 2 ekipe Liman i UBI i Partizan, dajem primer, pojave se na Challengeru, lupam, UB osvoji, Partizan drugi ili obrnuto, samo jedna ekipa osvajač ide dalje. I treća ekipa koja je tu. Ispod njih, da, iz druge zemlje, da. I četvrta ako su 2 srpske ekipe. To je slično nešto kao ABA 2, što srpska ekipa nije mogla da uđe. To je, ja mislim, pravljeno samo za Srbe, zbog nas. Zato što nijedna druga zemlja ne može da predstavi toliko igrača i toliko timova. A pazi što je sad interesantno. Sad uporediš našu zemlju sa, eto, Letonija, Francuska, ekipa Pariza, Belgija,
imaš eto Lozano, Švajcarci, imao si Ruse sada, ajde zbog ovog, Amerikanci, njihova ekipa, ne znam, u Kini sve. Mi na tako mali broj stanovnika, u poređenju sa nekim od tih zemalja, koji imaju mnogo veći, Nemci isto, milionska nacija, mi dajemo mnogo veći kvalitet tih igrača ekipa. Kad bi ljudi to malo znali da cene, mnogo bi drugačije bilo. Ne bi bili samo finansirajući. Pa da. 90% ekipa, a kakvi više? Mislim i mladi, ajde sad pričamo za 3x3 baš. Što se tiče 3x3, stvarno je teško da neko s 5x5 upadne odmah u neku dobru ekipu. Rijedak je slučaj, dešava se. Ali je retko da tako neko upadne, treba privikavanja. Totalno je drugi sport. Pa jeste, evo ja sad, možda Marko zna, ja sad otprilike na blic kad bi bacio da je neko odmah sa 5x5 De Jong upao, De Jong, ili za naše područje, meni samo Andrija Batica pada na pamet. Dobro, i ranije Stefan Stojačić. Dobro, ali mislim u poređenju Stefana i Batice, da sad neko nešto ne pomisli, Batica je došao sa nivoa ABA Liga, Zvezda, Partizan, Evro takmičenja i pauza, upade 3x3 odmah. Jeste. Mada svi su oni igrali tu KLS, P Liga, svi su ucarali po tome, pa su eto prešli. Evo, možda će zanimati naše gledaoce koji nas prate putem YouTube-a, da kažemo da je Nebojša Kilijanu malo zaigrao za makedonsku reprezentaciju. On imaš makedonske korene. Imam, sa mamine strane, da. Ok, možeš nam nešto reći više? Može, baba mi je i deda su mi odande, preselili su za Beograd, mama se rodila na Ohridu, tako da sam eto, da kažemo, jednim delom mogao da igram za makedonsku reprezentaciju, čak sam bio u nekim pregovorima, ali ispostavilo se da ili neće ili nešto, ne znam, pozadinu priče. Čekaj, oni su tebe kontaktirali? Tako je, bio sam na razgovoru, sve da se dogovorimo, sve je išlo kao po planu i samo je stalo. I verovatno nisu imali ljudi ambicije niti želje da se nešto proba ili uradi za makedonsku reprezentaciju, tako da eto je propala ta priča i nisam ništa izvodio, tako da. Dobro. Za našu srpsku, da li si imao ranije nekih kontakata? Ne, to nema, to je zatvorena priča. Zatvoreni krug? Pa zatvoreni krug, da. Čim 2100 niko ne priča, ali ja ću da kažem, 2018. ili, kad je Zemun osvojio? 17. Te godine su ih dobili, pričam Zemun Novi Sad, pošto je tad Novi Sad bio dominantan, a Zemun ih je dobio nešto dosta puta na Challengerima i Mastersima te godine i osvajaju final. Bogi Dragović, MVP finalnog. Uglas ramena. Tako je. Ali njega nema u reprezentaciji. Ja verujem da to nije sreća, da je to zasluženo, pošto su ljudi neverovatno, sigurno su radili, uložili su, mislim krv i znoj da bi došli do toga što i jesu, što je normalno i treba. Evo, čist primer za to što si rekao, krv i znoj, naš prethodni, odnosno pretprošli gost, Vufi, dečko je uložio toliko napara za godinu dana, kilaža 36-7 kila, trčanje svaki dan. Vufi se napravio na takvu zver da je dečko lomio obruč. A isto tako, taj isti Vufi je bio ubedljivo najbolji igrač Challengera beogradskog, a ta laskava titula MVP-a je pripala nekom drugom, tako da se tu i u basketu kao i ostalim sferama života rade neke zakulisne radnje, kao eto što sada pričamo. Da, ja sam pričao da se vratim na priču vezano za Bogdana Dragovića, igrom slučaja koji je bio MVP, međutim svaka čast svim Zemuncima koji su bili na tom turniru, koji su osvojili. Da pozdravimo. Da, pozdravljam sve Zemunce, da. I Ufija i cijelu ekipu. I niko nije bio pozvan na širi spisak. Tako da ta priča je zatvorena, nema ništa. Dobro, sad ajde da mi ne pravimo neke teorije, da ne spane da mi držimo nečija leđa, nikog mi ne želimo ni da prozivamo da sutra dane bude, eto oni u podcastu nešto, ne. Samo činjenica jedna da... Možda dođe do promene sada, pošto su neke promene bile u Savezu, novi predsjednik, sve, možda bude nekih promena u smislu da sad ne bude tako, ko što kažete, nego da gledaju malo
po kvalitetu igrače, kaže jer imaš ovog u toj ekipi, imaš u toj, ajmo da skupimo momke. Jeste, ranije nije bio postavljen sistem, jeste bilo sve ono zatvoreno da kažemo, sad ima i taj širi spisak, pa verovatno razmatraju. I treneri su bivši igrači, znači znaju posao. Jeste, opet ne možete da bacite nekog u vatru, ja na primjer koji nikad nisam igrao za reprezentaciju, ne može odmah, ajde, evo ti svetsko, ili ajde, evo ti olimpijada, to verovatno mora postepeno, sve oni znaju to sad. Posebno za olimpijadu, opet nego trebaš neki staž. Da, 2017. izvinjam se, kad su oni osvojili sve to, verovatno je neko upravljao od njih pa da nije bilo ono sve transparentno, nego sve je bilo onako zatvoren krug, znalo se ko ide, međutim nema šta, imali su ljudi rezultate. Pa zato možda i nisu, zato i nisu menjali, verovatno, niko ništa nije mogao ni da im kaže. Dobro, osvojili su, ta ekipa reprezentacije, Bulutova ekipa, oni su ljudi osvojili i evropsku, i svetsku, i svetsku. Ma sve, svaka im čast, nema šta. Jeste. Nego ovo sam rekao sad ovako vezano za Bogdana Dragovića koji te 2017. bio MVP finalnog, nije dobio poziv za širi spisak. Šta onda ja da očekujem ili neko drugi koji igra za neku lošiju malu ekipu od te koji su na vrhu. Sad kad si rekao, kada je Marko pitao vezi reprezentacije, ja sam u prošloj epizodi, kad sam radio sam jer mi kolega bio prehlađen, nažalost, stvarno mi je krivo što i Marko nije bio, pa možda bi još nešto pričali sa Stefanom, ali ja stvarno, sad ne znam tvoje viđenje, stvarno Stefana vidimo u reprezentaciji, Milivojevića. Ja mislim da Stefan, možda ne ove, ali sledeće godine, ako ne ove, sledeće, ja stvarno njega vidimo u reprezentaciji. Pa ima vremena za njega, nema šta. Da, pogotovo zbog godina i zbog potencijala i dečko ima stvarno etiku, sve. Tako da je gladan. Ko je gladan, baš je gladan, vidi se da je gladan uspeha, posebno treninzi i sve. Ali da sad pustimo tu priču, reci ti nama, Kilijane, ta prva godina, Liman, ekipa, završni. Završni smo osvojili, da, imali smo taj, da kažemo, imali smo ok sezonu što se tiče Challengera, Mastersi nam nisu baš išli. Bili smo, mislim, nikad nismo osvojili ni jedan i desi se ta Džeda finalni turnir, da osvojimo svetsko klubsko prvenstvo u Džedi 21. Osjećaj je neverovatan. Kažeš, osjećaj je tad bio neverovatan. Vi ste bili treći nosioci turnira, koliko ja vidim ovde. Jeste. Grupu ste prošli kao prvi. Kao prvi, tako je. Posle smo imali četvrtfinale Lozanu, tako je. Njih smo generalno, ja mislim, lako dobili 21-10, baš ti da. Odigrali smo dobro, polufinale smo čekali pobednika između UBA i Antwerpa. Tu je Antwerp izašao kao pobednik. Na njih u polufinalu teška utakmica, jako teška i tesna, mislim da je 17-15, da. 17-15 i finale smo išli na Gagarin. Njih ste u grupi imali, ili tako? Njih smo u grupi imali, 2 puta smo ih pobedili. Prvi put mislim da je bilo nešto tesno, drugi put je bilo 21-14 ili 15, lagaću te. U finalu 21-14. 14, da. Oni su 11. nosioci bili, vidim Rigu su tada oni smaci. Tako, oni su imali baš težak put, tako je, do finala. Igrom slučaja Milan Isakov, koga poznam ovog puta, bio je trener obe ekipe. Znači, vodio i Gagarin i Liman u tom trenutku. Posle te godine, tako je. Naravno, navije za nas. Dobro, naši. Naši smo, da. Sad, evo, pitanje mi je nekako samo došlo. Ekipa Gagarin. Tvoje lično mišljenje, koliko fali sad ta ruska ekipa na 3x3 sceni? Ne ta, verujem još neke ekipe. Tako je, Rusi su, mislim i po olimpijadi se videlo da su kvalitetan tim da mogu da pariraju svima. Bili su drugo mesto na olimpijadi, izgubili su od Rige, dobili su Srbiju u polufinalu. Dan pre toga su izgubili od Srbije. 21-11 i dobili su ih posle 21-10, 11-12, ne mogu da se setim tačno. Jaka konkurencija tamo u Rusiji, nema šta. Bili smo par puta na turniru, baš sa Isakovim, baš dobrih igrača ima, može da se
probere nešto ono kvalitetno što se kaže. Dobra škola košarke, nema šta, imaju dobre timove 5-5, ovi igrači s 3-3, 90% igrača pokupljeno s 5-5, tako da ima boraca i dobrih ekipa. Velika zemlja, odlična organizacija, imaju jaki sponzore, bukvalno kao da nisu pod sankcijama, samo šteta što ruske ekipe ne igraju ni, ajde da kažem, ni Euroligu, ni Eurocup, ni ovaj 3x3, ova takmičenja, tako da... Bio bi bolji kvalitet. Više politički, ja mislim da ti igrači koji igraju normalno ništa, ni za šta sportisti nisu krivi, mislim da je tu greška svih organizacija što ih ne puštaju, ali to je politika, tako je da se ne mešamo sad u to, ali mislim da... To sad izvini što ti je prekidam, Marko je rekao sport spaja ljude, tu i tu nas rekao na konferenciji, kada je vodio HPL u Eurocupu, kada su ga provocirali Litvanci novinari. Baš tako se nađu neka škakljiva pitanja za te trenere, za selektore, sećam se onda kad je Ataman osvojio sa Efesom Euroligu, kad su Vasu Micića pitali nešto rat između Ukrajine i Rusije, mislim sad strašno, bez veze. Jeste, da spaja. Imao sam ja jednu situaciju vezano za Hrvatsku baš. Igrao se tamo turnir u Gajnicama, pozdrav za Škariku, gledat će ovo sigurno, koji je bio sponsor 2 godine za redom tamo. U tom trenutku, pod nazivom Old Cambio, on drži tamo pizzeriju i sad imali smo neku spornu situaciju vezano za njihove igrače. I na društvenim mrežama se pokrenula priča zašto čovek sponzoriše srpsku ekipu, a ne hrvatsku. I onda on rekao, mislim, što je i normalno, alo, ljudi, to su moje pare, ja ću dan gde hoću. Sport. Tako da smo se baš združili sa njim, sad smo i prijatelji, čujemo se ne baš tako često, ali imamo komunikaciju, javimo se jedan drugom preko tih društvenih mreža i upoznali smo se samim tim preko sporta. Imamo još jednu situaciju vezano za Kipar i to da ispričam od one nemaštine i toga kako nismo imali ni za šta, ni za lopte, ni za sale. Ralja Galakti. Tako je, Ralja Galakti, kad smo bili u Limassolu na Kipru, igralo se na tom nekom doku kao da je duvao vetar i tu odmah pored mora. Svaki drugi, treći šut je bio airball. I sad zanimljiva situacija je ti kad šutneš airball, lopta ode u more. I sad ona pluta malo tu, pa su neki igrači skakali, plivaju do lopte da bi uzeli, da bi mogli da treniraju ljudi. Mi smo isto se setili te ideje kad smo videli njih, hoćemo mi da probamo, međutim tu smo te prve godine osvojili. Nije bilo potrebe. Nije bilo potrebe, da, za plivanjem, ali je baš zanimljiva situacija da neke ekipe koje nemaju tu mogućnost da kupe loptu, pošto je lopta, ne znam, u tom trenutku bila 4-5 hiljada, ja mislim, dinara, pa su vidjeli priliku da mogu da dobiju besplatno, pošto se ljudi nisu cimali, imali su 20-30 lopti, tako je. Uzmeš loptu i izduvaš je u kofer i ajmo kući. Pa pazi, on je rešio, taman da otpliva, da zasluži da uzme tu loptu. Jeste. Ludi Srbi, samo mi možemo. Ja sam spomenuo Hrvatsku i kad smo spomenuli Rusiju, inače zaboravili smo da kažemo da pobednik ovog MTS turnira u ligu je ostvario učešće u Rusiji na kupu. Da. Normalno bit će oslabljeni sad za MVP-a, a Hrvatsku, eto ta priča što si rekao, i mi smo imali prilike, da kažem, za sada samo kontakt. Markova, da kažem, poznanica, prijateljica još od pred kada je nastupao na NLB ligi. Rajna, ovim putem je pozdravljamo i oni su čak nas kontaktirali 3x3 Pro Tour i eto, postoji veoma ozbiljna šansa da dođe do saradnje i da budemo njihovi gosti. Super, baš mi je drago. Eto, što ti kažeš, ljudi sa Hrvati, Srbi, Hrvati, sport, Ukrajina, Rusija, svi, sport spaja ljudi. Jeste. Mislim da se ne mešamo sad u politiku, ja lično pričam za sebe, nisam iz tog sveta, tako da kogod je dobar čovek, nemam ništa protiv njega. Ili si dobar ili nisi, to je to. Tako je. Kilijane,
Rekli smo završni džeda, osvajanje, naredna sezona. Naredna sezona ostajemo u Limanu, svi, do duše pojačavamo se malo sa Pašalićem, koji je došao negde na sredini sezone, ja mislim da je posle Novog Sada, kad smo osvojili Novi Sad Challenger, da nam se Paša priključio malo posle toga. Imali smo isto ok sezonu što se tiče Challengera, mi smo osvojili, slagaću sad, možda 5 ili 6 za redom Challengera i izborili smo dosta Mastersa, ali opet na Mastersima nismo imali te neke, da kažemo, sreće. Ispadali smo četvrtfinala, polufinala, mislim da smo imali 1 ili 2 finala te godine i održali smo se tu da budemo među prvih 8 ekipa. Sledeća godina krenuli smo malo da padamo, zato što su ušli Kinezi. Ušao je Hui Shan u celu tu priču sa Kinezima. Tako je, ušao je Hui Shan i dali su nam, da kažemo, uslov da moramo da igramo sa 2 Kineza i onda samim tim, pošto je tamo slabija konkurencija u Kini, slabi su igrači, ne trenira se toliko, sve na nekom lošem nivou, ali eto, dobio si neke pare da... Zabavljaš Kineza, tako? Pa tako je, da ih kao učiš i da oni rastu uz tebe. Jesu porasli uz vas? Pa imali smo jednog dobrog tog Zhang Ninga, on je tamo popularan CBA igrač. Isto je jedna anegdota vezana za to kad smo bili u Makau na nekom turniru, sad svi znaju ko je Zhang Ning tamo. Cela Kina zna, pošto je on ozbiljan CBA igrač, zvezda je tamo, tako je, baš je ono popularan. Pojavljuju se Miezis i Lasmanis, pored svih ovih naših igrača koji su učestvovali na tom turniru. I sada svi iz sveta 3x3 znaju ko su Miezis i Lasmanis i da je čast kad igraš sa njima da ih vidiš, pogotovo ako si neko iz publike. Međutim, nema to veze kad si u Kini, niko ne zna ko su Lasmanis i Miezis. Mi posle finala preslačimo se sa Zhang Ningom, kune vam se ljudi, 500 ljudi ispred šatora čeka da Zhang Ning izađe da se slikaju sa njim. Mi izlazimo sa rancem, ma niko te ne ferma 2%, mi se Lasmanica isto, ovi Zuba isto, pošto Uba svoje, niko ne ferma 2%, svi čekaju Zhang Ning. Zhang Ning izlazi, svi, molim te ajde 10-ak slika i trči do autobusa da nas vrati u hotel. Zhang Ning je kao... Yao Ming što je bio sve. Ma da, ali sad me asociralo na onaj krvavi sport, na... Sa Jean-Claude Van Damme, onaj... Tong Po. Da, Tong Po. Da. To je neverovatno nešto šta Kina radi sa tim društvenim mrežama, koliko su ljudi popularni, koliko zarađuju na tim društvenim mrežama, nešto neverovatno. Možda su Letonci i naši poznati u Evropi i svijetu, ali druže, 2 milijarde Kineza znaju za... Jeste, ma ne znaju oni ništa, ne znaju ko je Nebojša Kilija, ne znaju ko je, ne znam, ja neko od Srba ovih naših, da kažemo, koji igraju na ozbiljnom nivou, zato tamo Kineze neke koji su, ne znam, 2 miliona na TikToku ima pratioca, svi znaju ko je. Ja, zamisliti sad njega, dobro, na primjer, to je Kina, opet, verujem, on se sigurno zaštitno lice ili reklamira neku kinesku sportsku marku i nešto, a zamisli ti, na primjer, da jedan Nike, Adidas hoće da uđe na tržište, da on bude njihovo lice, da bi se to prodavalo nenormalno u Kini. Oni ne znam koliko, mislim da nema tih para da mogu da ponude, da pariraju, da on bude. Tamo je baš mislim, jaka je konkurencija što se tiče tih brendova, svaki od tih brendova je finansijski jak pre svega, drugo, hoće verovatno da zadrže unutar Kine, pa da, tako je, Anta, X-Step. Čekaj, 361, je li to isto 361, da što Jokić, isto su Kinezi? 361, da, to su isto Kinezi. Jeste, 361, ovo što je bio Đokoviću isto njihovo. Uniklo isto njihovo, Pik je isto njihov, da, tako da jaka konkurencija, verovatno daju oni mnogo para da bi se njihovi ti kao njihove zvezde reklamirali njihov proizvod. Šta je to za oni naprave za smiješne pare tu robu i posle? Pa jest, čovjek ima svoj brend ima. Uzis mislim da se zove taj Zhang Ning, tako da je baš popularan i jako. Kilina donesi nam on je baš uspeo u životu. Pa da.
kad odeš u kino, donesi nam, brate, taj brend. Po majici, bar, može, da probamo. Može. Da se hvalimo, možda kad nas vide Kinezi ovde po Srbiji, ima ono, da ništa, to je to. Da. A pun ih je Kostolac. Ima ih dosta. Mislim, ne samo u Srbiji, ima ih svuda po svetu. Velika nacija. Kilijane, jedno pitanje, imaš li nekog omiljenog saigrača, eto, kroz tvoju karijeru sa kojim si igrao u ekipi, a isto tako pitanje, da li imaš nekog onako najljućeg rivala sa kojim si teško izlazio na kraj iz protivničkih ekipa? Ili protiv koga baš ne voliš da igraš? Da, pa jedan od, da kažemo, igrao sam sa dosta igrača, jedan od najboljih možda s kojima sam igrao, u smislu da mi najviše prija i to je neko da imamo kao istu energiju, koji je željan pobjede i koji je na vrhunskom nivou, je Ratkov. Aleksandar Ratkov. Ga pozdravljam, da, on je stvarno borac, što kaže Luća, one man army. Čovjek svuda na terenu, on nam je, da kažemo, izvukao taj Challenger u Novom Sadu, nešto smo igrali 2-3 minuta bez izmene, mi smo nešto šutirali na koš, on, dečko, nije stajao. Trči po skok, izdribla, ukrade loptu, daje nam, dolazi nam 10 puta. Šuterski trening za vas. Tako, 10 puta nam dolazi u pikove čovjek u tih 2-3 minuta što smo igrali bez prekida. Mi ne možemo dođemo do vazduha, a dečko nestaje. I tu, i ranije me on kupio svojom željom i borbom da uradi nešto u životu i da, ima pobednički mentalitet. Tako da, eto, da kažemo, sa njim je dobro mi je bilo i sa Milovanovićem, sa Popovićima, isto sa Lakijem i Duletom, sa njima mi je bilo isto super. Svi ti ljudi koji su onako željni, da kažemo, neke borbe i pobede, koji nisu da se predaju, ajmo kao gubimo 20-10, ma to je to, kao digni ručno i idemo kući. Ja ne volim da igram s takvim ljudima, mislim da to svi znaju. Mislim, uvek sam se trudio da tu oko sebe skupljam taj neki pobednički mentalitet. 100% na to. Tako je. Ako ja dam 100%, očekujem i od mog saigrača da 100%, tako da, eto, to je bar najmanje što može da uradi. A najteži rival na terenu? A najteži rival na početku, dok sam bio u Ralji, Novi Sad. Oni su bili stvarno nedostižni svi voševi, nismo mogli ništa. Ja možda ne znam, to su moji početci, na 2-3 turnira kad smo naleteli na njih, 0 poena. 0 poena, a posle toga došao Liman, normalno, i sa njima sam isto, njih nisam volao, aj samo da izbegnemo ove. Ali imaš nekog igrača tu kog si baš izvao, na primjer da je tebe čuvao na tim turnirima, da kažeš nisam volao da ga vidim, da me juri, da me davi. Pa u poslednje vreme, tako kad sam bio u Limanu, eto sad Baki, pošto je priključio, pa Baraća bi, da je on, da kažemo, jedan od težih s kojima sam igrao. Čovjek može, čovjek je baš životinja, može gore, može dole, da sam ja. Daj, brat, idi od mene, idi čuvaj all round igrač. Idi tamo, da. Idi tamo, pusti me. Da, tako da eto njega, da kažemo, da sećam da mi je bio baš teško. A evo, blizu lopta, bukvalno na 30 santima od tebe, reci mi, da li te izdala nekad ova lopta? Pa sigurno da jeste, a da se ne sjećam sad. Da je nešto izašla bez veze, sigurno. Ali donela je završen. Ali donela je, tako je, donela je baš dosta pobjeda, zahvalan sam joj na svemu. A naš brat Cogo, kakav je domaćin? Cogo je carina najveća, pre svega dobar prijatelj, onda dobar igrač, imao sam prilike da igram s njim par turnira. Imali smo mi tu neke na početku i ti si bio sa nama u Sveti Nikole kad smo igrali prvi turnir, ja i ti, a i ja sa Cogom. Da je nešto, imali smo tu raspravu, ne znam da li se sećaš, vezano za... Tako je, za njegovo ponašanje, neće se on ljutiti, gledat će ovo sigurno. Pogledat će sigurno. Skakanje na 100... Ma da, kad je dao nešto za pobjedu, meni se to iskreno nije sviđalo, nešto je dao za pobjedu što se popao na 100, aj to... Na zapisnički 100 se popao čovjek. Da, to manje više nego što je izjavio, to sam rekao i Peji, izjavio je u ili polufinalu, ne mogu setim, kao ljudi, kao ja se palim tek u polufinalu.
Ja pričam sa Pejom, rekao, daj bre, recimo, neću još nikad dođem da igram sa njim ako se budi u polufinalu, šta radim do poluffinala, znaš. Iako je bio lagan turnir, da kažemo, on neće da igra, nije teo, povlačio se i onda je, kad smo malo smirali situaciju, kad smo ja i Peja popričali, onda je Peja otišao popriča sa Cogom i onda je Cogo došao, izvinjavam se ljudi, neće više ponoviti, od sada dajem 100% sebe u svaki basket, što se ispostavilo i da je davao posle toga, nema šta. Kad god smo igrali, nebitno, trening, turnir, utakmica, bilo šta, davao je 100% stvarno. Tako treba. Jeste, eto da kažemo da je naučio jednu lekciju od nas. Pazi, to je jedna od, da kažem, stavki ili stvari u sportu gde trebaš otvoren biti prema saigračima. Da kažeš, brate, ne možeš tako. Znači, igramo od početka do kraja, on tebi kaže, slušaj, brate, mora da malo više oslobađaš loptu. Svako nekom nešto mora da otvori oči, da kaže. Slažem se da je tako. Ali ako hoćete uspeh. Meni je samo žao što nismo uspeli da vas uparimo, kako se zove, pošto eto on je u Švajcarskoj, da pitanje kad će moći da dođe, ali eto ima otvoren poziv, pa kad god došao, dobrodošao, ima on i tekako šta da kaže našim gledalcima i našim slušalcima. Jeste. Posle svega ovoga, verujem da ti si bio, rekao si ovo sad godinu si, odnosno 24. proveo si u Kini, da spasiš tu ekipu od ispadanja. Kako je ime? 23. je bilo. 23. kako je ime ekipa? 23. godine, to je bilo pred kraj, tačnije Fibine sezone, njima se završavala nešto malo ranije i dobio sam poziv od tadašnjeg sponzora da pomognem nekom njegovom prijatelju koji ima ekipu u Nanjingu, Yangtze River se zove ekipa, mi smo iz Nanjinga, da dođem da pomognem klubu da opstane u ligi. Oni igraju tu prvu ligu, odlazim tamo, pobeđujemo, to je neki malo čudan sistem takmičenja. Svaki turnir se igra 5 utakmica, nevezano da li pobedio ili izgubio. Igraš imaš svojih 5 tekmi. Tako je, 5 tekmi, ti moraš da odigraš, da li pobedio, da li izgubio, nije bitno, računaju se neki bodovi. To je bilo tad, 2023. kraj. Mi smo nešto zaređali, 7 pobjeda, 3 smo izgubili, pa se ja vratio za Srbiju, pa sam otišao još jednom tamo, isto smo nešto od 5 utakmica pobedili 3 i opstali smo mi tu nekako. Dobro, ti si imao dobar skor od 15 utakmica, 10 pobjeda. Jeste, da, to. I onda smo opstali, bili smo, ne znam, 13 ili tako nešto sa nekim dodatnim bodovima koje je FIBA donosila. Dobio sam poziv od isto tog gazde da li hoću da im se pridružim prošle godine, 2024. Razmislio sam, sve stavio na papir, koje su mi odricanja, koje su mi dobiti i odlučio sam da odem tamo, da budem u istom gradu, lep za život, malo je nacija onako... Kinezi? Da, Kinezi imaju nešto svoje, svoj mentalitet, svoju prirodu, sve svoje, tako da... Ali kad se navikneš na to, bude ti malo lakše. Kako je prošla ta sezona sada, ova poslednja? Prošla je, okej, bili smo, opet 13. Baš Vufijeva ekipa i Savketova bili su 12. Borili smo se od nas 3 ekipe za 2 mesta. Edin, Veskovićeva ekipa, Vufijeva i naša. I sve je to bilo 5 poena ko će prođe dalje. Edin se u jednom trenutku odvojio. Savke i Vufi su se odvojili na pretposlednjem turniru. Mi smo u poslednjem trebali da osvojimo da bi prošli dalje. Ta najjača ekipa, tačnije bili su drugi ove godine na završnom, Sharksi, na njih smo naleteli u polufinalu. Izgubili smo nešto nesrećno, sudija neki faul. Da li je bio, da li nije, neću da ulazim u to, jako sam se bio iznervirao. Ko je igrao za njih? Bio je Novozelanđanin, onaj visoki, ne znam kako se zove, sad sam zaboravio, ali igrao je na ovom svetskom prvenstvu. Tako je, da, on je tamo baš dominantan, svaka ekipa traži da ima nekog dobrog centra, pošto, da kažemo, sa centrima su tanki Kinezi, a bekove, ajde, i krpe nekako. Tako da svaka ekipa... Kevin Gorostas neki.
Tako je, neki da baš dominira dole, ono, kad dođeš u Kinu, plate te za to da daješ poene. Kazan se. Eto, da, on je, na primjer, dobio neke grdne pare za mjesec dana, po meni su protraćene, ali dobro. Osvojili su jedan turnir, sve ostalo... Biznis. Ime. Ma dobro, čovjek nije ni ulazio u reket. Da. Ono, šutirao trojke. Kaže, Lufi igrali jedan protiv drugog, ovo samo trojke, 6 komada zveknu. Pa da, kada dobro je, kad promaši, ono, ništa. Bane im je tamo bio trener, Berbakov, sad, kako su tamo, ko je bio glavni, da li on ili Kazans, da. Da li LeBron James u Lakersima ili trener, ko pravi trener? To se sad ne zna, da li je naučio nešto, ni to se ne zna, da li će da igra, ni to se ne zna, tako da, eto. A planovi za ovu godinu, isto? Planovi bi trebalo da ostanemo u istoj ekipi u Nanjingu, tamo mi je super, sa porodicom sam. Lep grad za život, ono, baš je bezbedno sve, što se toga tiče. Ja sad iskreno ne znam da li Marko zna Vasa, inače je veličina grada. Pa to je nekad bila provincija, to je napravljen onaj masakr, kad su Japanci upali u Nanjing, tako je 300.000 mrtvih u tom gradu, inače taj memorialni centar. Inače, koliko ima stanovnika? Nešto, jeste. Neka bila baš ogroman grad. Meni, na primjer, ja sam sat vremena otprilike udaljen tim taksijem do centra tog starog grada. Tako da je... To onda čite kao jedno 5 miliona otprilike. Pa možda i više. Da. Kao naša zemlja. To otprilike Srbija umalo. Srbija u Kini. Sve što se zove gradom u Kini, to je preko 5 miliona. Pre 5 miliona. Jeste. Ovo je sve ostalo su, znaš, njima je gradić je kao recimo naš Kragujevac, to je za njih gradić. To je za njih ulica. Ne, varoš, to je varoš, znaš, kao palanka. Da. Tako da i to je ono što i čini taj sport tako dobro plaćenim u Kini, zato što, pa ste u 6 miliona, vi ćete uvek da nađete 10.000 ljudi koji u tom trenutku ne zna šta bi sa sobom, ali mogu bi da pogledaju. Da. I, naravno, ima i ona druga stvar, to ti kažeš, TikTok je jedina društvena mreža koja je tamo dozvoljena, dostupna. Sve ostale mreže su već pod nekom kontrolom. Jeste, i mora pališ VPN, taj neki, da bi se prebacio server na Evropu ili na Ameriku tamo i onda, znaš, malo je, što se tiče interneta, zeznuta situacija. To zatvoreno tržište ima, eto, neke svoje prednosti. A inače, Uniqlo je japanska marka. Malo pre ste nabrali. Uniqlo je japanska marka. Kei Nishikori, da. Ništa, izvinjavamo se Kinezijima jer znamo da oni Japanci su baš dobri prijatelji. Da ne bude nešto. Izvinjavamo se Kei Nishikoriju i onom, kako se zove drugi teniser, onaj isto niski, nije ni bitno. Kinez. Ne, znaš kada kažem, pa to su sve Kinezi. Yoshito Nishioka. Za to sad što si pomenuo, svi su oni Kinezi, Japanci, da su dobri prijatelji, imali smo situaciju u Limanu. Kad smo se spojili to sa tim Kinezima, Kojić je onako, Stefan Kojić je malo onako za šalu više da se našali sa nekim i sve to. Imali smo tog drugara, Karla, koji je Kinez. Inače, mi smo dali nadimak Karl, gdje se dečko naljutio na Koju. Znam ko nikad to... U jednom trenutku koja mu kaže kao, ma vi Japanci ste ista, kao. On, znači, smrtno se naljutio na njega. Neću pričam s tobom, ti misliš da sam ja Japanac, znaš ti nama šta su nama Japanci uradili sve. Oni su smrtni neprijatelji, to je gore nego... Baš ne vole Japance, tamo to je da, zato što ti samo isto ko Katar i Saudijska Arabija. Saudijska Arabija samo da pobedi Katar, nije bitno šta uradi... Ovako ukupno. Tako je, nije bitno šta uradi na ostalom, na primjer... Mi smo vas dobili da ostane. Tako isto i Kina sa Japanom. Samo njih da tu pobedimo, da budemo bolji od njih, sve ostalo je nevažno. Njima je svetsko prvenstvo, azijsko prvenstvo. Da, oni imaju inače tamo... To je svetsko, na svetskom nije bitno, ali na azijsko prvenstvo si... Tako je. A inače Kina ima, ne znam da li ste znali, svoju olimpijadu. Znači, zaključanu samo za Kineze. I na osnovu toga, tako je, na osnovu toga ljudi dobiju ozbiljne pare, na primjer, ako osvojiš
daju sad ne znam 100, 200, 300 hiljada evra Ček. nagrada. Olimpijada baš ono, u fullu, atletika, gimnastika. Tako je, sve. Pokonik je sve. gimnastika. Boks, kickboks, karate, šta god, ono, koji god sport, Sve olimpijske discipline. njihova olimpijada, tako je, zaključana samo za Kineze. Pa to oni kao spremaju se za olimpijske igre. Ne, to je njihova olimpijada, baš kineska. Ne, ali rekao, da li onda tu prave neke kvalifikacije, što bi se reklo, za ove Selektiraju svetske za možda olimpijske igre? olimpijadu kad bude prava. Moguće, ali znam da postoji i njihova olimpijada za 3x3. I sad trebaju, evo ove godine, 25. olimpijada za, baš za, mislim, za sve, ali i bit će i 3x3. I tamo, ako osvojiš tu medalju na olimpijadi, pored novčane nagrade i svega, imaš ozbiljan CV da se zaposliš sutra negde. Pošto je to komunistička zemlja, kao što znamo, i sve ide na partije. I ti ako si sportista i dobiješ medalju na olimpijadi, imaš ozbiljne šanse da budeš neko i nešto u Kini za sport. Tako da je, eto, jedna činjenica vezana za Dobro, Kinu. to nismo, to do sad nismo čuli. Evo, ti si prvi koji... Da. Nismo. Kolega, evo jedne, da kažemo, iskoristio bih ovom prilikom besplatne reklame. Promovisao bih i ako želite da sa svojom porodicom ili solo provedete na našoj jednoj od najlepših planina, Kopaoniku, da posjetite Kilijan Konake. Gospodin Nebojša Kilijan je vlasnik apartmana na Kopaoniku, tako da ovom prilikom basketaši, košarkaši, fudbaleri, običan svet, izvolite. Ili imaju neki vaučeri ovdje u emisiji za boravak? Možemo da podelimo, ja sam uvijek raspoložen za takav vid saradnje, što da ne? Ekstra. Da ulepšamo nekom vikendu. Znači, saznali smo u ovom podcastu do sad nešto što nismo čuli, posebno za Kinu, ljudi koji su bili tu. Ne, saznali smo da imamo i hotelijera. Sve imamo. I basketaši, i hotelijera, ali evo da se vratimo sad malo unazad, da li je kolega on fudbaler, rukometaš na početku? Na početku, eto, tebe nismo pitali, jer smo imali prilike ovde da ugostimo štopere, bekove, centarfore, halfove. Sve smo imali, ali baš on, retko ko je bio od početka... Izvorni košarkaš. Bilo je njih par, bilo je, znam ko je bio u emisiji, ko je slušao, mogo je da čuje ko je kojim sportom počeo da se bavi, ali ti? Počeo sam košarkom. Kao mali zbog brata, imam starijeg brata 91. Ne rođenog, rođenu sestru imam samo 97. Andreu. Počeo sam zbog brata da treniram košarku, on je krenuo u Partizanu tadašnjem da trenira, ja sam došao tu samo da se malo rastrčam sa 6 godina, ništa realno nisam znao, nisam mogao pogodim koš, ali sam išao zbog njega, tako je krenulo. I onda sam napredovao, prešli smo iz Partizana u Superfund, tadašnji u Stari grad, pošto smo tamo išli u osnovnu. Da, oni su imali tad saradnju, jeste. Da, tamo smo išli u osnovnu školu, prešao sam u Superfund, bila je priča, pošto sam dosta mlađi od ostalih, samo da treniram sa njima. I ja sam rekao, ok, važi, nije problem, trenirao sam dok nisam malo sazreo. Onda sam prešao iz Superfunda u Astru. Tamo sam, pošto sam bio dosta napredniji od ostalih, trenirao 2 puta dnevno. U tom periodu je bila situacija da pređem na fudbal. Znači bio je fudbal ipak. Bio je, da. Trenirao sam inače stoni tenis, išao sam na šah. To mi je, da kažem, kao dobro išlo. Malo mozak. Da, ali sam se, u nekom momentu odlučio samo za košarku, pošto nisam mogao sve da postignem. Bio sam jako umoran, sećam se, i dolazim kući i svi moji drugari normalno kao i u celoj Srbiji, u celom svetu, verovatno, igrali su fudbal. I rekao sam mojim roditeljima, mama, tata, neću više da igram fudbal, neću više da igram košarku, hoću pređi na fudbal. Na ulici je ekipa. I onda me mama uhvatila za ruku, dođi sine, umoran si, razumem sve, lezi spavaj, aj nek prenoći ovo. Jutro je pametnije. Tako je, jutro je pametnije od večeri, ja lego, naspavao se, usto sutra, nikad veća želja za košarku. Tako da sam nastavio da idem na košarku, u tom nekom periodu kad sam bio mlađi, mama me vodila na treninge i sad mama ko mama radi ceo dan,
ide na posao, vraća s posla, ja ono jedva čekam da idem na trening, vodila me na trening i sada malo tužna priča, ono spavala je žena na klupi tamo u toj osnovnoj školi da bi ja završio trening. Umorno od posla. Tako je, umorno od posla sa domarom, ono, malo nekad priča, nekad legne tamo na klupice, spava. Eto, puno je hvala na ovome, da nije bilo nje i podrške u jednom trenutku tate, verovatno nikad ništa ne bi bilo od mene. Tako Svaka čast. Svaka čast, pa me jedna vraćala kući, da. Lepa priča. Jeste. Lepa priča i jako poučna ovako za Da, bilo je buduće dosta. generacije. Sad me zanima, pošto je ovo mala oda mami, oda hvale mami. Jeste. Jel dolazi mama na utakmice? Ovo gleda, ne možete verovati kako, god me neko pipne, ono malo jači kontakt, ono, Alo bre! ide malo, ono, da bipujemo, da. Nemoj to, kako te onaj udario, pa što, pa čekaj, ja, kako da objasnim da je to sve Mama, tako se igra, to je sve igra. Da, dok to je bilo, Mama, nisi ti bila laka kad sam uzao. pa sam dobio ono ozbiljne udarce, imao sam razbijenu arkadu u jednom trenutku kad sam igrao za Džedu protiv Rusije, baš protiv Gagarina, pocepali su me u Debrecinu, nasadio me lik laktom kad sam išao nešto na skok i onda ona, ajde čekaj, joj, jel to ono, jel to sport za tebe, aj razmisli malo, a inače deda mi je bio u zlatnoj generaciji Zvezde bokser, njen tata. Tako da eto, ona malo što se tog boksa i svega tiče, ona je malo protivnik tih borilačkih veština. Pa da kažemo, ono, nagledala se svega i svačega, išla je tamo sa dedom. Što se tiče roditelja, ja bih rekao da svim roditeljima najviše bi odgovaralo, najmanje stresa ima šah. Pa da kažemo, da. Mada danas kako roditelji, ako može tenis, onda mi bismo izgubili emisije pitanja, ne možemo da pitamo čovjeka šta se igra u šahu po lutu. Da, ma i to sam išao i na šah malo dok sam bio, da, dok sam bio mlađi, tako da eto. Jer mogu da pogodim, pošto kažeš kad si igrao protiv Gagarina, da si dobio po arkadi, nekako mi deluje da te ovaj lik udario. Nije tu. Ali deluje onako, ko da je Da, Čeburkin sad igra u Rusiji, on igra prvu ligu. Sad je imao neko skoro kucanje, vidio sam na društvenim mrežama. Onako, deluje baš kao da je to taj bio. Nije on, neki drugi, malo onako bucmasti. Inače, znaš da je Marko igrao u Rusiji 3 puta? Znam, čuo sam. Slušao sam podcast. Marko je bio prvi Srbin u Rusiji na 3x3. Svaka čast. Rus pre Rusa bio tamo na turniru. Da. Imamo mi ruske krvi, kako se zove, pokojni deda, mamin otac. On je iz Podmoskovlja rodom, tako da imam ruske krvi u sebi. Apliciraj za to. Znači kad si bio u Moskvi, tebi je proradio onaj pradedo. Tako je, da, Kozak. Kozak. Samo što nismo uspeli da pobedimo Ruse, bili smo na korak, bukvalno nas je delilo jedno slobodno bacanje od pobede, ali to je zaigralo mu srce, ruka, rekao moja zemlja. Ispričana priča, ne bih sad da ponavljam. Ono što bih hteo da kažem, zapratite nas, što je sad ovo moderno da se priča. Tako je, subscribe, like, share, subscribe. Tako je, eto, ta tri, to sveto trojstvo. Da. Što više... Posebno što je ovo usponu, emisija prvo jeste u usponu, prevashodno zato što je ovaj sport u usponu, da se ljudi upoznaju, a verujem da su ljudi imali prilike, posebno kada su se prenosili turni, posebno sad na areni imaš BG ligu, MTS ligu, sve, ali vredi pratiti, vredi gledati. Mi pokušavamo, evo i s kolegom i sa našim producentom, da iz dana u dan našu emisiju dižemo na jedan viši nivo. S tim što, evo, doveli smo, sav krem basketa i trudimo se i očekujte još I očekujte Eurokrem. Tako je, da, crno i belo, tako sad je samo belo. Trudimo se. Evo malo crnog. Tako da... Pazi, ja sam rekao u prošloj epizodi sa Stefanom, mi se trudimo sada da probamo do marta meseca prevashodno vas koji ste preko.
iz ove naše 3 najbolje ekipe, da kažem, i vas koji ste preko, jer mi znamo posle tamo već kraj marta, april, do vas je nemoguće doći. Znam da niste tu i to je to. Zbog toga mi sad pokušavamo, što kaže kolega, da neko ne razume pogrešno, krem, ali ljude koji su duže u ovom sportu i koji su internacionalci. Ja znamo da vi pre svega idete tamo gde ste bili, vraćate se u kino, egzistencija, pare, sve. Kolega, svi će imati priliku da budu na stolici gde sedi Kilijan. Pa čak ako treba i da si ti i ja, mi ćemo da se sklonimo. Tako je, proširit ćemo naše kapacitete. Svako će imati priliku da iznese svoje basketaško odrastanje, putešestvije i to već što ide uz to. Kilijane, ja se nadam da smo bili dobri domaćini. Odlični, hvala svakako na pozivu. Pazi, imamo i pitanje, uskače i naš Vasa, producent, i on uskoči s nekim pitanjem. Možda vas imaš neko pitanje? Ne, nemam, jednostavno... Tebe zadovoljilo ono s kinom, olimpijadom i to je to? Ja sam to ovako više zbog turizma. Dobro. Da otkrijemo sve lepote sveta, jer nam dolaze ljudi sa svih meridijana, oni su danas... Ne postoji sport na svetu koji je tako vezan za putovanja. NBA igra se u Americi, igra se za ozbiljnu lovu, sa ozbiljnom organizacijom. Ovo što se dešava danas u svetu i na ovaj način igranja, profesionalnog igranja 3x3, je jedini koji vama mogu da pariraju u putovanju, u broju mečeva, je tenis. Dakle, to su 2 sporta gde su ljudi globtroteri. Znači, praktično, ja ne znam, i ovo što smo sad, o čemu Jofi priča malo čas, to je da smo uspeli da nađemo ta 2 meseca lufta u vašim gažama i angažmanima, da se našla neka pauza, pa da mi imamo sad šansu da razgovaramo sa tobom i sa mnogim drugim ljudima koji su do sad bili ovde. Tako da ja imam iskreno divljenje prema vama, jer ja znam, imam te neka 3 putovanja u toku godine, pa već kad mi dođe ono mesec dana pred prvo putovanje, ja imam psihičke pripreme, onda se vama divim kad vi danas ste u Rumuniji, sutra u Kini, preksutra ste u Holandiji, Nemačka, to je ono... To je jedan od težih delova što se tiče basketa. Da, ta putovanja, menja se jako puno vremenskih zona, ove nedelje ste u Rusiji, ove nedelje ste u Saudijskoj Arabiji, ove nedelje ste u Kini, pa vraćaš se nazad u Evropu i to samo iz nedelje u nedelju. I u jednom trenutku mora da te sastavi. I da imate, i psiha je tu jako bitna stvar, jer ti si otišao na turnir za koji si mislio da možda ćeš da ga osvojiš, si prešao 5000 kilometara, nisi doživao ono što hoćeš i sad se vraćaš, a već sledeće nedelje isti izazov. Mora novo, tako je. To je jedan od najgorih osjećaja u karijeri, da kažemo, da proputuješ negde pola sveta ili na kraj sveta, nije bitno, Australija, Kina, tu negde, i da ne uđeš u nagradu, ispadneš u prvom danu i moraš da se vratiš kući. Najgori osjećaj na svetu. Najgori scenarij. Najgori mogući scenarij. A kad osvojite, sve vam je lepo. Mogu da se vraćam peške kući. Ali čak vama, ja iskreno sam ne poredim sportove, ali njima je teže nego tenis. U tenisu, ti ljudi kad odu na turnir, gde god da putuje, promeni zonu, on je tamo nekoliko dana. A vi bukvalno u jednom danu... Ima adaptaciju. Da, vi u jednom danu, vi dođete danas, slušali smo priče o tvojih, da kažem, rivala sa terena, dođe 2 sata, ima da se odmori 1.5 sata, nije se privikao, ide na teren, ne zna gde bije, ispadne, ide sledeći, iz Kine, ne znam, ideš za Mađarsku, ideš Amerika, Tajland, nema privikavanja, nema ništa, surovo. Ja imam utisak da kako se vreme bude odmicalo i kako ovaj sport bude dolazio, 3x3 bude dobio na važnosti i dobio publiku, da će mnoge stvari da se menjaju. Ovo je sad uspostavljeno, ovaj način takmičenja ovako, ali već je i tu da dođu, već postoje turniri, tipa 250 kao u tenisu, 500 poena, 1000 poena, Grand Slamovi,
Sad, doći će polako i sponzori i taj sport će početi da se pojavljuje i na nekim nacionalnim televizijama. Ja čak se čudim što recimo neke od naših nacionalnih televizija ne emituju neke snimke tih A verovatno im je One ne zanimljivo. emituju ni ovako, kamoli... Ali dobro, Nema kažem, ništa, ako nemaš arenu ili sport klub, ne možeš da gledaš ništa. za sve treba vremena. Jest. Jednog dana će i taj sport biti, kao i svi drugi, vrlo... Ja se nadam. Hoće sigurno, jer sve se radi u njegovu korist, pa čak i ova emisija. Jest. Ima istine. Pre zvanične odjave, evo, ja bih ti uručio u ime mog kolege i moje ime i ime našeg producenta jednu skromnu našu majicu, suvenir Pick and Flop, evo izvoli. Mogo bi iz Kine, vrate, sa nekog treninga stekne da bude slika, da ono, kažeš Kinezima, zapratite, bar ulica tak gde živiš, ništa više. Može. Evo ja sam vama donao ovaj dres iz Kine u prošle sezone. Lepi. Hvala. Još jedan u kolekciji kineskih Da. glasova. 23, hvala. Kili, Da okačite ovde. Hoćemo. evo kolega, izvoli. Negdje ćemo smisliti. Može tu, eto, tako. Evo pored Stefana da Može, ovdje bude. eto. Tako. Hvala Dragi za gledalci, majicu. nema na čemu. Šta da kažem, kao papagaj ću ponavljati, zapratite nas, stavka kolega, subscribe, like. Ajde da damo gledalcima jedan domaći zadatak. Mi smo sada na 897 pratilaca. Pratioca, da. 103 još. Da bismo ovaj kanal monetizovali za smešne novce, tipa da počnemo da zarađujemo 1 evro mesečno, treba nam još 107 pratilaca. Ajte, molim vas, da do sledeće... 103 subscribera nam treba, pratilaca nam treba. Hajte, molim vas, budite ljubazni. Ako ste odgledali, imate tu sa desne strane, piše subscribe. Ne plaća se, ne košta ništa. Ne košta ništa, vas ne košta ništa, a nama puno znači. Slažem se. Vaše malo, nekom znači mnogo. Ne mogu da vas teram da što duže gledate emisije, jer to zavisi od nas. Koliko mi budemo interesantni, zanimljivi, koliko goste dovedemo, kakve budemo priče pričali, toliko će i vaša pažnja da se zadrži na našem YouTube kanalu. Ali ovo, subscribe, ne bilo vam teško. Da. To će Kilijan da pozove ljude da... Pozvat ćemo. Nije pravo. Kolega. Ništa, ja bih hteo isto Kilijane da ti se zahvalim u ime cele ekipe, što si bio naš gost. Znamo da je bilo teško doći do svih vas sada, koristili smo to vaše slobodno vreme. Možda smo vam malo bili dosadni, malo smetali, ali verujem da nismo, jer znači nama, ujedno i vama da se popularizuje sport kojim se bavite. Hteli bi da zahvalimo isto i proizvođaču sportske opreme Lazaro koji nam omogućuje majice i pizzeri Teos, tako da mi se nadamo da će ova priča još više da raste i da nas pomognu neki ljudi. Eto, poslali smo neke mailove, neki su se javili, neki nisu, Zahvaljujemo se svima koji se javljaju i koji se ne javljaju. Tako je, nadamo se da će pomoći, ali ipak radimo na sportu, da dignemo svest, jer šta vidiš kad izađeš na ulicu, šta deca igraju, ako uopšte ih vidiš na ulici, ili fudbal ili basket. Mi radimo baš na tom basketu, znači samo to. To je to. To je to, dragi gledalci, do gledanja, do slušanja u ime moje ekipe i u moje ime i u naše goste Nebojše Kilijana. Još jednom se zahvaljujem, želim mu dobro zdravlje, dobru sreću kao i vama. Svako dobro, do gledanja, prijetno. Pozdrav. Sve najbolje. Radio Omor. $25 gift. I've been there. We're sorry. Your call cannot be completed as dialed.